Od početka kupališne sezone prodato je ukupno 145.000 ulaznica, kažu u gradskom zelenilu, što je duplo manje nego u istom periodu prošle godine. A kao razlog za manji broj poseta, u zelenilu navode poplavni talas koji je zahvatio trećinu površine štranda. Na svu sreću, sve je sanirano, voda se povukla, stiglo je i lepše vreme, te je kupača na štrandu sve više i više. Spasilačke službe besprekorno funkcionišu, službe obezbeđenja, redarske službe, tako da što se tiče bezbednosti, zbilje smo posvetili maksimalnu pažnju i također smo u saradnji sa našim ljudima iz policije, gde se redovno obaveštavaju dnevno o bilo kakvim promjenama bezbednosne situacije. Za sada nikakvih incidenata nije bilo. Znači, naši sugrađani se osjećaju bezbedno na štrandu, voda je ispravna, svakodnevno se kontroliše, bove su postavljene uvijek na bezbednostnu daljinu da spasilačke službe prate ponašanje naših kupača, ne dozvoljavaju apsolutno da se desi bilo kakav incident i uvijek apelujemo na naše građane da poštuju zbilje oznake i sve ono što postoji na štrandu, a zbilje je sve označeno o kretanju i ponašanju zbog same bezbednosti naših sugrađana. Inače, sezona kupanja počela je još 15. maja, ali je do sada bilo ukupno svega 30 naplatnih dana. Novaković je naglasio da se na štrandu svakodnevno organizuju različita kulturna i sportska dešavanja, najavivši da će tako biti i do kraja kupališne sezone.